Biće iz mora okitila su se draguljima na kolažima Katarine Tanasković. Prepoznaćemo isečke iz modnih časopisa, detalje stilskog nameštaja, delove enterijera. Kolaži nastaju sklapanjem gotovih segmenata u nove celine. Podjednako zanimljive za posmatrača koji se divi beskrajnom strpljenju u dovođenju u vezu i uklapanju naizgled nedodirljivog, raznorodnog, slike ovakvog likovnog bogatstva izazov su bile i za samu umetnicu dok ih je stvarala. Imate more papira, znači imate toliko izbora i toliko mogućnosti da tek kad počnete da radite, vi dolazite do nekih rešenja i onda u tom traganju, znači, je taj izazov i ta, u stvari, sloboda duha. Najpre su kao zalutala iz drugog sveta, njena morska stvorenja plutala enterijerima, a onda su krenula da osvajaju daleka prostranstva. One idu kroz mesta, trgove ili gradove gde sam bila, na neka mesta dolaze pre mene, a na neka gde su oni možda nikada ja neću ni doći. Zanimljivo je, a umetnici je otežalo posao, to što njene ribe i morski konjici odgovaraju vrstama koje je ona viđala u prirodi. Držala je u svojim rukama mnoge primerke slične ovim i trudila se da kroz kolaže verno prenese njihovu anatomiju, boje, oblike. Baš kako to biva u prirodi, baš kako rade ova stvorenja da bi bila manje vidljiva za druge i time bezbednija, prilagodila je kolorit okruženju, izražirala nove prostore po svojoj meri. Mnogo truda i mnogo sati rada zahtevao je ovaj posao, ali je naše zadovoljstvo nemerljivo dok razlažemo ono što je ona spojila i trudimo se da spoznamo pravu prirodu delića koji grade njene predstave. U svetu glamura krljušti se pretvaraju u svilu i baršun. U prenosnom značenju mogla bi ovo biti i priča o ženi i njenoj gizdavosti, ili je umetnica htela da nam kaže nešto sasvim drugo.